E ci sei da solo qua? Ti ci sto più. Ja, ne znam, ovo se bilo nesrećeno. O, ništa, povedeš malo. Prvoj postup slovo da pričeš. Da se zategnu leđe, da se zategne stomak, noge i onda kontrola kolači. Spustimo ovo kukmo da je lopta malo više za tebe. 5 sekundi zadrška, smiriš telo, postaviš malo, zategneš trup i radiš. Svako kome vizi se izvuči, tako se vrati skroz gore. Podsek da se
jako malo.